koje će sranje da bude ovo leto, jeba. Nema više sutomora, nema grčke, nema kampovanja, nema odlaska preko grane. Ima samo uzbune i ova govna što pada od ozbune. E, a da ga popravimo? Šta? Pa teren je, bot. Sklonimo ovaj beton, raščistimo malo krš, dignemo koš i zavarimo obruč. Šta, to je gotovo? Ako slučajno ne zalute neka bomba i pošalje sve u pičku lepo materinu. To je opasno vreme, treba gledati kako da preživite, ne pravite teren. Pa nećemo celo leto da provedemo u skloništu, nismo bacovi. Šta sad? Pa šta sad, zavarimo koš, jebote, šta sad? Čime ćemo da ga zavarimo, noktima? 500 maraka da nećete to uraditi za 3 dana. Evo ruki Šaban. Gde im je drugi koš? Fali drugi koš. Gužimo se. Svi ćemo poginuti ovdje. Stani što se, stani što. Hoćeš? No, užasno mi je kad prolazimo ovuda. Što, pravo mesto za šetnju? Originalne jugoslovenske ruševine, turistička atrakcija. Dok bombe padim, našli ste košarku da igrate. Što se u vojsku ne prijavite da malo branite zemlju? Kini bre! Si baksus, kao da privlačiš nesreće. Ajde, nek padne! Nek nas sve pobije! Ne mogu više! Teren kad je najteže i pobediš.